Vejo-se. E pa ljudi, ajmo da probamo K&M Maverick Sport. Ima 100 konja, 1000 kubika. Malo da vidimo kako ide. Znači, vozili smo zimu Z1000, vozili smo se u jednom K&M-u u Siličevici. Znači, ovo je moja prva vožnja sa SSV-om na off-road. Ako se izvrne, nemoj da mi zamerite. Zanimljivo. Totalno drugačija dimenzija. Pa da, bre. Oba vozila su za off-road, ali drugačiji svet, totalno. Ajmo idemo. Teže mogu da vidim šta je ispred mene. Dok na kvadu drugačija priča. E vidite, sad na primjer ne mogu da vidim šta je ispred mene. Tamo se.
moguće, da li je moguće da niko nije prošao ovamo? A ko je samo ti nije išlo normalno? Pa mi od maja. Vratno niko ni ne zna što je. Ma zna. Neko je prolazio ovde. Ja sam se totalno zavijetio. Boga jeba. Thank you.
ću mogu. Rukavicu mi daj. Evo je gor. Rukavica, rukavica. Znači. Idemo, stavio u torbicu.